imali smo dobre rezultate u dosadašnjem toku prvenstva. Nadamo se da će ostati isti, naravno, ekipu ne podcenjamo ni u jednom smislu, mada više gledamo sebe, pripremamo se na utakmicu onako kako mi znamo. Šef voli da kaže glava pobeđuje danas, ja se slažem u potpunosti s tim, ako uđemo u utakmicu onako kako treba da uđemo, pobeda će verovatno biti tu ili pozitivan rezultat tu, nemojim slučaju. Imali smo eto na početku dve teške utakmice, prošli smo dobre pripreme, naravno, zaslužili smo te pobede, ušli smo dobro u utakmice. Nametnuli smo se, dobili, to je ono što se očekivalo od nas, pretpostavljam. Ako se nije očekivalo, onda eto, napravili smo takav uspeh. Mada to je već prošlo, idemo dalje, gledamo već utakmice koje nam nalaze, da pokušavamo da ne ispadnemo iz te forme, naravno, i da odigramo što bolje možemo već sutra.